anđeli s neba. Jeste to učili na faksu? Rođendan! Čekaj, polako, nikakav uvod nismo napravili. Da pitamo prvo za klapu Viktora. Gde su to učili? Šta? Kakav rođendan, čiji? Naš! Naš? Svih nas rođendan. Njuzov rođendan. Imamo 12 godina. Da. Zamalo da zaboravimo. Ti si puna entuzijazma, ali zašto si najmlađa? Mislim da su ljudi čak i u komentarima pomenuli da svaki put kažete to je, ti si mlada, ali... Ali ovde stvarno, znači, mi smo već 12 godina u ovome... Mi smo Metuzalemi. Metuzalemi smo. Dobro, ja sam 4. Nema veze. I dalje imaš, puna si elana i dalje imaš snage za sve ovo. Mi smo bukvalno na izmaku. Kako, šta? Ajde sada. Mi smo gotovi. Zamisli, molim te, lika... 12 godina u istoj firmi, to? Ne, zamisli kao da imaš tipa 50-60 godina i dalje se baviš ovim. Grafo, tebi je najlakše to da zamisliš. Ili si pitao kako mene? Kako se osjećaš? Katastrofa. Ne bi slavio rođendane nego obrnuto. Tugovao bih na svakom rođendanu. Pa ne, ali nije, ovo nije ozbiljan posao. Ne može da se bavi posle 45. Izvini, kako Grafo. Kako si ubio u pojam? Ne, nego ja samo ne mogu, na primjer, da zamislim da radim neki drugi posao. Pa ne, okej. Mislim, mogu, ali u tom zamišljanju baš sam tužna. Ne mogu ni ja, to je problem. Ne mogu ni ja da zamislim za sebe, a trebalo bi raditi nešto ozbiljno posle 50. Da, moramo da postanemo računovođe. Ali mi možemo da kažemo da ozbiljno radimo neozbiljan posao. Da. Pa ne znam baš da li može to da proći. Ne znam kako ljudi to percipiraju. Ljudi sve ovo percipiraju kao sprdnju što i jeste, a ne možeš se baviti kao, ne možeš budeš klovn posle 50. Izvini, Grafo. Pa jeste to, taj problem imamo mi baka prase. Ne znam kako ste odjedno... I on je već umatorio previše za ono čime se bavi. Da, kaže mi lik koji studira još uvek. Je došao sa ispita, čekamo ga ovde 2 sata i ovde kao pokazuje kako se radi klapa. Jesu te to učili na faksu? Ja se izvinjavam, ja malo kao moram i da se edukujem. Ali imaš master iz klape. Kako je bilo, da. A dobio 6 iz klape, znaš, ne ume da potrefio. Jesi prepisao? Da, to je master TV serije za ljude koji se interesuju na FMK. Jesi glumio? I ja sad polažem neke ispite i tako, to je jako uzbudljivo. Imam neku svoju seriju koju sam napravio i koju treba sada da nudim raznim producentima. Vidjet ćemo šta će biti od svega toga. To je, vidiš, na primjer, to je ozbiljno. Ovo što mi ovdje radimo je neozbiljno. Ja se ja ne znam šta je s tobom, zato što si nekako baš utužnio ovaj sveti dan. I sveti dan. Uzbuđenja, rođendan... Smo došli do toga da imamo... Položio lik jedan ispit i stripovao se odmah. Ja ne mogu. Kako ti kao student nudiš serije? Ko će da prihvati od nekog... Ja sam student. Ti brucaš još uvijek? Ne, nisi položio se. Ja sam master. Ne znam šta to tačno znači. Master serija. Misliš na master, ali nisi masterirao, što? Nisam, ali ću masterirati. Ja sam master. Da nisi master, druže. Da. Ja ne mogu da ovo, ne mogu dovoljno da utužnim, zato što si ti obukla to toliko veselo da je nemoguće biti tužen. Samo nemoj da se spališ sad. Izgorela redakcija. Šta ti je to što si? Ovo je jedna stara košulja koju sam našla u garderoberu. Deluje novo. Kupila sam je na faksu. Mislim da je ili moje ujne ili sam kupila u nekom vintage second handu. Ne, jako je vesela i ja ne mogu ništa da kažem sada što bi tu košulju... Nisi imao još kostimografiju. Sad čekaj, pa ćeš onda da moći da priječi. Koliko još forica za moj faks? Ne znam, ali mislim da ih je spremao celu noć, tako da pusti ga samo da se istrese. Dobro. Ja sam skrenuo pažnju s ovog rođendana koji niko nije ni primetio. Što bi skrenuo pažnju s rođendana? Rođendan je lepa stvar. Legitimna stvar je da slavimo rođendan. Do malo pre ste bili u suprotnom Ne, ja se brinem za budućnost. Brinem se za budućnost. Sad sam okej. Okay. Čiju budućnost? Moju. Uglavnom tvoju. Uglavnom tvoju zašto si najbliži tome da nekako prerasteš sve ovo. Dogovorili smo se da ćete vi da mi menjate pelene. Sve ćeš... Jo, gospode Bože, ja smo, to je tačno. Ne znam da li treba ljudima da objasnimo to. Malo si naglo došao do menjanja pelena. Da, prebrzo smo otišli od knedli za rođendan do pelena. Hoćemo da dunemo? Hajde, ja imaš to ne radim. Ne, imam svećicu. Hajdemo na 3 4 ili 4 sad. Hajde, 3 4 sad. 3 4. A priđi grafo da dunem. Sad. Ja ću nosim da dunem. Yeah! Bravo. Srećan nam rođendan. Poželite nam u komentarima srećan rođendan. Eto, to je. Čestitka, najbolja čestitka će biti proglašena sledeće nedelje. Jeste, poželite nam srećan rođendan, a možete i da nam uplatite nešto za rođendan kad smo već kod toga. Valja se. Na Patreon. Dupli Patreon. Ako već to ima. Dobro, nećemo sada jedemo. Hoćemo malo. Ko uplati na Patreonu, na Patreon ili YouTube-u, dobija od nas nešto. Znači, to je neki kao poklon
unazad. Mislim, obostrani je poklon, oni uplate i dobiju i nas. I dobiju, da, gomilu. Dobiju 70 i nešto epizoda, nije to malo. Pa nije malo 70 i nešto epizoda, to je baš da se binđuje. Čekaj, mi smo slavljenici koji poklanjaju, to je... Za pare. Za pare, jeste. A, dobro, onda ali eto, mislim, nemojte bez veze da se cimate, da idete da nam kupujete poklone, to ono, imate preča posla, nego lepo sedite, uplatite na Patreon i to umjesto poklone i čestitke je mnogo bolje. Dobijate unazad 70 tih podcastića i dobijate svaki sledeći unapred, malo li je? Može. E, a možemo da im kažemo i da šeraju naš podcast i da napišu srećan rođendan i da nas taguju. Može. To je bolje od OnlyFansa čak, čoveče. Mislim, tamo na OnlyFansu kao kad pogledaš ono ovaj 40-50 klipova ti obećavaju kao i to za $10. Kako ti to znaš? Pa provjeravao sam. Da, vidim, to je istraživačko novinarstvo. Da vidim šta se dobije za tih $10, na primjer, kao 40-50 slika ili 40-50 videa, druže. Pa meni dosta jedna slika. Mi za dolar dajemo 70 videa. Ne, mi smo baš ono suprotno izdašni od elitnog. Izdašni smo, suprotno od elitnog smo mi. A pritom imamo jednog od nas koji plaća YouTube, pa praktično sam sebi poklanja deo kolača, ako me razumete. Ne, to ne plaća YouTube. News plaća, firma plaća. Ja, pičeš sada patronđima koji treba ne, da plate kao poklon. On hoće da kaže, a, on je poklonima plaća. Molim vas, molim vas. Koliko si nas izbozo, koliko budala. A ti, ti što više uplatiš nama, više ćeš i sebi meni, da uplatiš. Da. Tako da ja bih ti savjetovao da uplatiš ono tipa $100 mesečno ili tako nešto. Najmanje. Da. Do jaja, dobro. Dobro, dobro. Znači, rekli smo da nam je rođendan, znate šta vam je zadatak, da nam napišete čestitku u komentarima, da šerujete je neki video i da tagujete i da kažete srećan rođendan! I da kažete... Ali morate tako ako da... Ako možete ovako da dočarate ovo, bilo bi dobro. Ja bih volao da čujem neke prognoze koliko još godina mislite da ćemo potrajati. E, to je dobro. To je dobro. Tužno je, ali dobro. Zašto opet ideš na tužno? Šta je s tobom danas? Pa ne, mora da bude malo i ozbiljno, jebote, ne možemo da budemo, matori smo, mora malo se ozbiljno. Da, ti si najmlađa, tebi su rođendani... Ja više nisam mlada, ja neću dobiti 5000. Kao svako detetu, raduš se rođendan. Ti si u toj košulji, imaš 12 godina, bukvalno, ali... Okay. Pa sam ko gospođa, šta pričaš, kako dete od 12 godina? Mala gospođa. Pa da, ali za ovih 5000 dinara što treba od mladi da dobiju, moraš da pokažeš ličnu kartu, tako da ništa od toga. Neće ti pomoći košulja. Da, malo sam tužna zbog toga kad sam shvatila da više nisam mlada za 5000. Nego da idemo na vedrije teme. Vedrije teme naš kolegijum, jel? Jeste. Jel ima sponzore? Šta ima? Nemamo sponzora. Sponzor, kako nema sponzora? Imaćemo sledeće i one tamo nedelje sponzora. Nećemo da vam otkrijemo ko je, zato što... Veliko iznenađenje. Sponzor neće biti iznenađenje, ali ono što sponzor bude radio sa nama... Šta će da nam radi? Ovo sad zvuči za OnlyFans, ali ok. Da. Sad zanima. Čekaj, baš sad kad ja gostujem, mislim kad sam tu nekad gostujem, nema sponzora. Pa sreća moja, ti možeš sledeći nekaj slobodno. Sreća sam u Sarajevu, nisam tu. Pa ja nisam kriva zbog toga. Čuo si najavu, to ti je dovoljno. Šta radiš u Sarajevu, grafo? Ništa, blame. Ko ide u Sarajevo da blame? Ajde priznaj, šta radiš? Ništa, bukvalno idem u Sarajevo, nisam bio dugo. Reci nam, reci nam. Ako postoji neka devojka koja se dopisuje sa grafom koja je iz Sarajeva, zbog koje on dolazi sledeće nedelje u Sarajevo, nek nam se javi samo da skratimo muke jer on neće ništa da nam prizna. Ide kao, čekaj, to znači da treba da nam se javi devojka iz, gde sam bio, Barcelone, Istanbula, Grčke, Rima. Ne, već smo pričali o tome, to se ne računa. Tvoj izgovor je ideš, gledaš Kesića, gledaš ga ovde svaki dan. Pa baš zato, ali gledaj, mi smo s njim gostovali, imali smo tribinu s njim, sećate se ono dugo, ali nikad nismo mi njega gledali, nekako red je bar jedan raz nas gleda. Ja jesam, ali slučajno. Ja nisam pričao pesmu nijednom. E pa vidi slučajno. Jer rekao, ajde kada će tamo idem ja. Izvini, a je li on nam uplatio Patreon? Upravo, nije. Otkazujem Sarajevo. ali grafa jeste uplatio, tako da hvala grafa. E, molim, ništa. Dobro. Ajmo, čak i sponzore, sponzore. Sponzore ove nelje. Pa dobro, šta, nećemo da otkrijemo sponzore. Jel možemo, imam ideju, mi možemo da, da spominjemo nekog sponzora unapred i ono da mu samo dinge pro fakturu. Može, reci. Pa ne znam, evo, šta je ovo sad? Ferdinand Knedle. Evo, Ferdinand Knedle. Spremi fakturu za Ferdinand Knedle. Možda će nekog dana biti sponzor. Ko zna? Da, možda baš da. I sećate onog lika iz Google, što je Google slao fakture? Nešto, milion nekih, mislim,
I na kraju su ga uhapsili. Sjeti se Slavi Facebooku i Googleu neke fakture koje ničemu nisu služile, samo ih Slavi su uplaćivali. I ne znam, uplaćivali? Pa da, i kao 100 miliona je uzeo uhapsili. Da, da, bukvalno, samo je Slavi fakture. A oni nemaju vremena provjeravaju. Možemo mi i tako, samo šaljamo fakture ovim nekim plazmama i Ferdinandima. Može bude neka velika baš firma, ove Ferdinand, oni su mali. I velika mali. Faktura. Da, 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 moramo. Lokalci. Ma, pazim, ne, velika firma, ali mala faktura, jer ako vide kao, da, znaš, ali pošalješ i mnogo malih faktura. Faktura, da, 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 može, može. Tipa tri fakture mesečno, ono kao na 130 dolara. Bravo, grafo. Eto, pa smislio sam. Da, da, evo, ovaj, ništa... znate šta, možda nećete ni morati da nam uplaćate više Patreon. Da, da. Imamo novu... ali za sad uplaćate, ali javit ćemo vam za par nedelja. Imamo nov biznis plan. Vidimo, stvarno jedu, uživo ste, vi ljudi... Šta palim? Pa dobro, šta? To ti je sada novi trend na YouTube-u, ne znam da si video, zove se mukbang. Ja jedem oreo malinu. Ako nam za ovo Patreon ne uplati, to jest ovaj, kako se zove, Ferdinand... ne sponzoriše emisiju, ja ne znam stvarno, jer kao, ovo je novi nivo, znači ti obično uzmeš kao nešto, kao reklamiraš i pokažeš u emisiji, a sad bukvalno praviš zazubice ljudima dok gledaju podcast. Pritom, samo da kažem, ja već godinama unazad umjesto torte za svoje rođendane imam Ferdinand Knedle. Pritom, i baš sam čest potrošač tamo, tako da, ako, ajde nekako vi, ali ako mene ne sponzorišu, pa to je stvarno. Ja nisam nikad jeo Ferdinand Knedle, ali znam da su sjajne. Dobro nam ide ovo. Pritom nismo ni rekli koliko ćemo da im naplatimo, a oni su pristali da nam budu sponzor. Da, nevjerovatno. Kakvi super sjajni ljudi, bret. To se tako kaže. Super firma, da. Dobro. Ajmo na ove, ajmo na ove slatke teme. Ovako, ja sam gledala sinoć Vučića. Ubrzanog na 1.75, na 2, u zavisnosti od toga šta priča. I ništa nije. Najsmješniji kad je usporen. Usporavala? E, to je najsmješniji. Ali kako ništa nije rekao kad su rekli da je istorijsko obraćanje? Je, istorijsko obraćanje o ničega. Znači, evo, ukratko imam par crtica. Ljudi, samo da kažem, ja sam poludeo od najave tog obraćanja, zato što trebalo je da bude obraćanje pre tipa 10 dana. To je isto bilo onako hardcore najavljeno na svim televizijama, išlo u Kajronu. Ne znam, nije, obratit će se. I onda dan pre, on kaže, ipak ću za nedelju dana. Pa zato što nije znao šta će da kaže, razumeš? Jel Saša Popović ga najavljivao? Nije, nego sačekuje da prođe ovaj summit u Pragu. To je bila fora. Ali, dok nije prošao summit, za sve to vreme, on je najavljivo, ja ću se obratim. Istorijski ću se obratiti. U među vremenu se 7 puta istorijski obratio, dok je najavljivo istorijsko obraćanje. Ja sam zaboravio da pogledam. Ovo je istorijski, ja nisam ništa pogledao, sad su mi zbunili. Pazi, to je, on da je na Netflixu, on bi pukao, znači najavljuješ seriju, ono kao pumpaš ono mesecima ili nedeljama ili danima i kao na kraju lju kaže, znate šta, ipak neće danas da izađe prva epizoda kao nego za nedelju dana. A kako je, kako je bila epizoda? To hoću vam kažem, ali kad je epizoda izašla, ona je imala isti plot kao sve prethodne. Znači repriza. Evo ukratko. Velike sile su protiv nas, mi smo mali i jadni. Naredne dve zime katastrofalne, ali nekako ćemo da preživimo. Opet imamo grafikone, opet imamo predavanje narodu, u ovom slučaju tu su oko benzina, gasa i autoputeva. Da narod razume. Da, zajebava nas EU, ali mi idemo ka Evropi. Znači, isto sve. I naravno, izvinite što volim Srbiju najviše na svetu. I za kraj, koliko mi je teško, zaronit ću ruke u glavu u ruke i plakat ću. Kaže li što god, kako će vreme biti? Izvinite što sam patriot. Kakav Kmekmečić. Hvala, izvinite što volim Srbiju najviše na svetu. To je bilo to. Pa čekaj, u čemu je fora? Kakve, ajde, grafikoni mi se čine kao nova stvar. Grafikoni su toliko dosadni bili. A o čemu su? Ovako, sa desne strane je bio veliki ekran koji pokazuje live rad ove naftne rafinerije, naftne rafinerije, stanje gasa, cene i tako dalje. I pored rating Jovana Jermića. A sa ovamo druge strane imaš Čekaj, izvini, u real time-u pomeraju se. A čekaj, koga briga za to? Mislim, kome to treba? On to govori takvim jezikom, da sam tada ga naravno ubrzala na 2.5, jer je to toliko abstraktno, jer ne znam kome treba to da kaže tako, zašto? Jer ništa se ne razume. Ako već hoćeš da razumemo, onda stani za 1.7. Mislim da baš neće da razumemo. To je poenta, on baš želi da ljudi ne razumeju, naročito ono kao neki prosječan gledalac ono njegovih konferencija, zamisliti kako to njemu izgleda. Samo deluje, Vučić nešto pametno priča, brojevi, grafikoni, brate, šta se dešava. I sad je inače narativ kao
sad više nema uključenih sem televizora da gleda ove šta ovi pričaju o njemu, nego mu je sad live uključeno to stanje. Berza. To je napredak, to je kao ono ranije si na Instagramu samo fotke, pa onda imaš one reelsove, pa ne znam TikTok, znači on je ranije imao samo obraćanje, pa to samo je pokazivao fotke, a sad u real time je neka animacija, ali tako, kao nešto se dešava video. Video toga što priča. Da, kao, da, to malo grafikoni skaču gore-dole. Da, nema veze što je glupo, ali nešto skakuće, nešto dešava. Dobro, znači, ako po toj logici idemo, sledeći korak je da se skine go na konferenciji. Samo da drži pažnju, a? Da, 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 kao. Dobro, pa sex sells. Da, da. Mm. Ili neki insta story, ono, kao da se zavodljivo njiše i to. Izvinite što sam go. A čekaj, izvinite. Kao što vidite, nisam, ono što... Pa dobro, zbog toga bi trebalo da se izvini. Da, da, da. Bilo je pitanje novinara. Jeste. Dobro. Je bilo nešto tu, neko napušavanje? Jeste, malo se iznervirao, onako promenilo mu se boja. Bilo je kao ovo jednak nedla. Neki napuš, jel bio? Pitali su ga za proteste ovih ženske solidarnosti. E, ja sam se tu iznervirao, moram da kažem. Ali, u koji se stvari, znači, neću, nemam šta tu da komentarišem, ali, i onda vadi ovako papir sa gondžom, naslovna strana Danasa, što niste protestovali kad su s njim imali intervju, tako da. Da, toliko je neočekivano i spontano pitanje bilo da imao spremno sve ono da kaže odmah u odgovoru. Nije čak ni kao objasnio kako je bila nastavna. Poredio je intervju sa Gondžom, koji nije valjda pričao detaljno šta je radio. Gondža nije pričao ništa o tome, nego je pričao o predstavi, kao to je bila kako tema. Kako je to za poređenje? Nije silovatelj koji nije priča detalje. Ali on će to da ugura u poređenje. Sve je za poređenje. Da. Zato što niko neće da uzme da pročita taj Gondžin intervju na nastavnoj strani danas, da, nego će, aha, da, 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 vidi kakvi licemeri. Sve vreme su licemeri. A, kakav... Da, Tenker. Ali zanimljivo je tu da je rekao između ostalog da su to bili politički protesti i da se foliraju kao ti ljudi koji... Da ovi su ženski nečim, protest? Da, o, kao, šta se folirate da ste nečim povređene? Tako je rekao. Kao to su bili politički protesti. Čekaj, zar nije on od onih koji podilaze nekim kao masa, pošto sad ne bi, pošto njemu je sve proračunato, mislim, ne bi ni trebalo, ajde, uopšte razmišljati. Nema nas dovoljno. Kad već on tako, zar ne treba da podilazi tim ženama? Mislim, pa, kad je već takav lik, ne treba uopšte, da, ali zašto sad je protiv procena, njih? Da. Zato što je rekao da... Oni su da, male glasačko telo, malo. Je, rekao je da će prvi da se zalaže za to da se produži kazna za silovatelje, valjda, tako nešto. Pa dobro, to je okej. A onda, i onda je tu verovatno uzeo tu nišu žena koje su, jel te... ljute zbog svega što se dešava, da. Ali... A ovo su tu neki izdajnici koji nešto da... Provokatori, licemeri i tako dalje. Drmaju to nisu žene, to su neke sada ženice. Ženice histerične koje... I to je malo glasačko telo ženice. A i tebe da. Time praktično prozvao, ti si bila na svim protestima. Ti si isto ženica. A ne, bila je na protestima. Histerična ženica, jesu. Da, da, ja ne znam, ne mogu da procenim baš ovaj kao koliko je to pitanje rejtinga, koliko je to ovaj i neka njegova lična tu netrpeljivost koja probija povremeno, jer sećate se ono da je on imao ovo izjavu za ženu. U intervju nekom koji je dao, da je rekao sa za drugaricom. Ženu da on ženi dozvoljava da izađe kad on proceni da je sa prikladno i kao nešto, da, ne. Mislim, tako da ovaj, pitanje je koliko je tu, znaš, ono kao rejting i profesionalno, koliko je, koliko lično, je lično. Da, pravo si. Mene da, njegov odnos prema ženi ne iznenađuje s obzirom na to da on svoju ženu nikada nigde nije ni kao poveo kao partnerku, ravnopravnu partnerku u tim, kako bi rekao, obavezama koje kao predsednik jedne države ima, pa svi vode žene negde, on nigde. A tu se dosta lepo slikava sve. Ali s druge strane me je tako iznerviralo to što je rekao da je kao... divni ljudi u Centru za socijalni rad kao koji se puno muče. Mislim, kako bih rekao, ti divni ljudi iz Centra za socijalni rad su krivi za tragediju koja se desila prošle nedelje zbog toga što su dodelili problematičnom ocu u dvogodišnje dete. Nisu svi. Nisu ali, svi, naravno. Ali ne može ali ni onda ovi u Vršcu jesu. Da, da. Da, mislim, kao divni ljudi. Mislim, kako to da kažeš? To me je više iznerviralo nego ovo licemeri. Mislim, za licemeri rekao i da su ovi iz Evrope i levo, da svi su licemeri bili na toj konferenciji za štampu. 6 puta je to rekao za razne ljude, pa kao, ajde, nema veze, to mi nije iznenađujuće. Ali ovo kao divni ljudi iz Centra za socijalni rad. E, ali da, moramo da se podsjetimo i ove jedne jako dobre izjave gde je rekao da mu je Orban ispričao neku kao kako su ljudi već odmah nazvali lovačku priču. Kao za bombardovanje. Vezanu za bombardovanje. Ali uz dozvolu Viktora Orbana. Tako je, da. I to je bio nekih čudnih detalja u toj priči. Jako čudnih detalja gde kao, jel, tražili su od Mađarske da napadne Srbiju kopnenim putem za vreme bombardovanja. I Orban to valjda kao nije hteo da uradi, nije prihvatio.
I, jeste, zato što su teli da nam razapnu vojne onda, snage na, da, sa Kosova, da ih da, kao da razvuku. I ko je onda ovaj, vršio pritisak na Orbana? Bill Clinton i Margaret Thatcher, je li tako? Margaret okay. Thatcher ne. Koja nije na vlasti da, već 10 godina rekao, u tom trenutku nije, da. On kaže, on je otišao da kuca na vrata, kuc, Margaret Thatcher. A žena u spavačici fazonu, druže, nisam više kao, ostavi na miru, beži bre nazad. On joj kaže, neću ja da napadam Srbe, a njemu Margaret Thatcher kaže, kaže, a što? A ljutim se na vas zato što će mnogo više kao mojih Britanaca da gine. Kako sada, to nisam zato što neće Mađari da napadnu, nego sad ona mora da šalje Britance. A, Mađari neće, zašto u Segedinu kupujemo viršle i da. Salame zbog ekonomije. Jako zbunjujuće, zašto je pomenuo pa, Margaret Thatcher? Pa, izgleda da lik laže. O, ili Margaret Thatcher je sve vreme dok je bila živa i u penziji vukla sve konce. Iz senke. Ma ja mislim senke, da ono globalne politike. Iš bre čoveče, koliko je sati? Ajde, kucaj na prozor, bre, nisam bre... Čekajte, ljudi, kući, je li Orban u tom trenutku bio nešto u tom trenutku živiš. Bio je, bio on tad premijer isto, valjda, iz dva puta. 99. Jest, je bio premijer. Bio je, do 2000 neki. Ali da, zar da, on jest. Tad nije bio neki Soroševac? I mene zbunilo to. Jeste, da. On je tad bio za Soroša. Jeste. Orban. Stvarno? Da. Misliš naš. A, on je bio naš tada. Drugo, bio drugo Mađar. I ja sam, da. I vidiš kako, ja prvo čudno, ok, osim Margaret Thatcher koja je najčudnija u svemu tome, čudno mi je kao 23 godine kasnije, nikad do sad nisam čuo tu priču i kao baš da, ali, sad eto kao, znaš kao svakake priče smo čuli i za vreme bombardovanja i posle bombardovanja. Ovo se nije pojavilo čak ni kao urbana legenda. Ono. Ne, ništa, znaš kao imao si ono kao Nemac se zalagao da se taj most spase pa onda ne znam nije ovaj grčki general odbio da naš ono već Stefanos Panajotos, da, čuveni. Da. Ovo nikad nismo. Nikad se neču... Pa znaš šta, sad ovaj tu se otvara jedno pitanje, znači ili je Orban slagao Vučića, što je dosta ono problematično, jer kao ovaj... To mu je drugar. Da, to mu je drugar i plus ovaj kao ovaj nije ništa proverio što je ovaj rekao, nego da. Samo preno nam ovde. Ili je on mađarski Stefanos Panajotos. A druga stvar je da je Vučić slagao nas. Što je... Kao, nije ono kao da nije problematično, ali smo navikli, znaš, i onda kao ovaj, ali čudi me opet, baš je glupa laž i baš je na nivou ovaj perača prozora Americi, ono. Mm. Znaš zašto? Aha, zato upravo što... je sad jedan poginuo. Da. Ops, ode i drugi. A, ode drugi, da. On nije teo da pomene Tonija Blaira, jer Tony Blair mu je sad drugar. Tako je, aha. Da. I on njegovo ime ne smije da se pomene. A mislim da rekao da je Shredder kao nešto odbio. Mislim da je pomenuo i njega, da, jer on mu je savjetnik, znaš. Svi njegovi pohvalio je sve ove svoje prijatelje. Da, da, Shredder je isto drugar, on je odbio. Da, da, svi su na kraju da, odbili. Da, svi drugari su odbili. I Clinton je odbio, pošto i on njemu je dao njegovu fondaciju. Ali, znaš da je dao pare stvar. Za fondaciju. Ovi, dobra stvar je što mi kad Vučić priča te takve lovačke priče, kao ili kad prepričava nešto šta je on kao, ne znam, bio sa ovim Macronom u njegovim odaj i ne znam šta, i kao ili neko mu je rekao pa je on skresuje šta god. Obično to bude ono kao nešto što ne možeš da proveriš i obično čak ni ne navede imena konkretna, nego on nama priča šta je on, kao kakva je faca ispo. I ti to bukvalno ne možeš da proveriš, ono, možeš samo da mu veruješ ili da mu ne veruješ. Mm. E, ovde sad kao možemo da proverimo, ono, znaš, kao ako nekad budemo naleteli na Orbana, možemo ga pitam, e, izvinite, pitam samo, druže, Vučić je rekao za tebe da si kao, rekao, ono... Šta je rekao, ala žela lik. Bukvalno, a, dakle, ja se bojim da bi se tako završio taj razgovor. Ali on tu priču zbog dve stvari. Prva je da pokaže kako je Viktor Orban prijatelj Srbije još od onda i kako on, nemoguće da je on stavio, da se pobunio sad ovom savetu da nam ne daju naftu. E pa da, ali Orban je, Mađari su, ja mislim, glasali isto za... A, da. A on je to pričao u kontekstu kako su oni dobri prijatelji, to je s jedne strane, a s druge strane to sve vreme priča kako bi pokazao da nije, da se nikada u istoriji nije desilo da je neka zemlja rekla ne nekim velikim, jel te, Britanijama, Amerikama i tako dalje, i kao šta im je bilo, pa tako sad i mi možemo da kažemo nećemo još uvijek dovedemo sankcije Rusiji i da nas kao poštede. Ali čekaj, čekaj, izvinite, sam dobro shvatio, Mađarska je isto glasala da nam... Ja mislim da da se zatvori Jadranski, da, Vučić, cijela Evropska unija. Ne, kako, koliko sam razumela, to treba da bude valjda jednoglasno. Aha. I ako se neko tu pobuni, jedan, dobre, dvoje,
automatski... Svi ostali ga ćebuju. Nema šta da se dalje priča. E sad, naravno, Vučić sve vreme govori da je to Hrvatska, a neki drugi zli jezici kažu da to nije samo Hrvatska koja se pobunila, da je tu bila i Makedonija problematična. Mora bude jednoglasno, jel? Yes. Čekaj, Mađari su isto ustaše. Izgleda, da. Ali, pazi, mislim, okej, okay, možeš ti da budeš kao da misliš da ti je Orban drugar i sve to kao, sve to super, ali kao taj, ustaše. Taj Orban će gledati. Da, smešne ustaše. Da, ali taj Orban će gledati svoj interes, to je interes svoje zemlje. Mislim, oni imaju, recimo, te ono, olakšice za uvoz nafte za Mađarsku. Za Mađarsku i Bugarsku, one važe, razumeš, i kao njega baš briga, ako je njemu u interesu da glasa protiv nas, glasaće, posjeće da ode na ručak i na piće sa Vučićem, ali to očigledno nema veze jedno s drugim. Zgleda malo naivan, izvini Vučić, sad se gradi čak neki kao gasovod ili naftovod od Mađarske do Novog Sada, i kao nikomu nije objasnio da kao, ako, mislim, i Mađari mogu da zavrnu vrlo lako, znaš. E pa to je pričao, to je pričao, dakle, da će s jedne strane da se gradi krak od Mađarske do nekle, a do Novog Sada, a da će dole ka jugu da ide valjda od Bugarske i da će na taj način da imamo više, kako bi rekla, izvora da dobacimo naftu kako ne bismo došli u situaciju. Ali ono što je meni totalno sumanuto u celoj toj priči oko nafte je da onda priča da mi možemo da uvezemo nešto po nekim povoljnijim cenama, ali da ne možemo fizički jer nemamo gde to da prerađujemo i mi skladištimo gas, nemamo gde da skladištimo, naftu ne možemo da prerađujemo zato što u naftu rafineriju Pančevo može se prerađuje samo ta neka. Ti znaš baš dosta o ovoj temi s obzirom da ne voziš. Ne, slušala sam sinoć, to je sinoć sam slušala, ali šta mi je tu ludilo? Gde god da nas pipneš, mi smo bušni. Znači, padne kiša, kolaps u gradu, poplave, ne rade ove kanalizacije. Ali jeste to što si rekao. Apro, malo problem sa poljoprivredom, bam, nema mleka, meso, namirnice, nestašica i tako dalje. Korona, samo nas čačne, kolaps svih zdravstvenih sistema, nemamo respiratore, nemamo ovo, nemamo ono. Ima, odmah smo sve nabavili. Pa, ali o tome se radi, mi nabavljamo i rešavamo problem tek kada on postane ozbiljan problem. Mi smo kampanjci. Znači, mi sad dolazimo u situaciju da ne znamo da li ćemo da imamo da se grejamo i da imamo struju i mi sada, on sad nama tu kao, mislim, mi ćemo da gradimo rafinerije. To mi sve liči kao da sam ja na vlasti, ja bih sve tako radio. Da, jebote, trebalo je da nabavimo još nafte. Kako je moguće da nisu do sada videli da nemamo još rafinerije, na primjer, ili tih naftovoda? Kako je moguće? To je ono što smo pričali, znaš, kad je bilo ono da kao štednja struje, kad su predstavili oni njihov program i to, pa kao se bave energetskom efikasnošću kad si u najvećem problemu, to je glupost. Isto sad kao ti radiš na toj diversifikaciji energetskih izvora kad si u problemu. To ne radiš, to radiš bukvalno ono konstantno. Da. I moraš da imaš kao, znaš, ono, različite izvore da ne bi upao. Zašto nas obstruiše? Izvini, mi smo vozači pa nešto pričamo o neku naftu. Krenemo da želim da znam te stvari. A nas ne zanima nafta, mi vozimo na benzin. Krenemo da gasimo požar kad gori ceo grad. Umesto kad vidimo malo vatricu, da odmah ugasiš, ti pustiš da to plamti i onda si u fazonu kad sve pogori. Ne mogu ja time se bavim, ja plaćam ljude da rade to. E pa ne rade. Ovi koji su na vlasti. Mogu da ih otpustim. Mogu da ih otpustim, eto, to je... Pa mi pokušavamo da ih otpustimo već 10 godina, jebote, ali ne ide nam. Kako se otpuštaju ljudi? Ti kad zaposliš nekog, ne možeš da otpustiš više radnika. E, ali znaš što sam zaključila? Baš se to što si rekao otpustiti. On tako, mislim, i dalje ima zato tu... Zato da si sve više u njuzu, za 12 godina. Krenuli smo od trojice, četvorice, brate, 16 ljudi. Ja ne znam kako se otpuštaju. Izvini, da. Ne, htela sam da kažem kako sam shvatila, zašto u stvari on se vreme govori tako katastrofalno i sve ono će pocrkamo, smrznućemo se, bit ćemo gladni, bedni, bla, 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 bla. Pumpa priču da bude... rešavalac kasnije. I sve vreme ti govori kroz nekih 2, 3, 5 godina nijednog trenutka ne pretpostavljajući da može da ode, jer si ti sve vreme u pozonu ćuti, brate, sad je frka, samo ne kreši, vidiš da sad kreće da rešava, nemoj sad. Sve vreme je ćuti, brate. Ćuti, brate, sad će da reši to i nemoj sad kako ko će drugi, ko će drugi, neće pa Čadež da rešava. Pa ne, nego mislim, gde će sad Vučić dođe, ko će onda da dođe da gradi te naftovode, te rafinerije, da rešava problem duga i tako dalje. Ja mislim bolje... da smo ga mi provalili ovde, ja sam prilično siguran da si u pravu.
Lično sam siguran da si ga provalila. I, a kako to sad, kako niko drugi nije provalio? Smo mi toliko pametni? Nas četvora samo, čak ni Marko mnogo ni Vlada. Pa nije samo plašenje, već posle nekog vremena valjda kao skapiraš i da je plašenje. Kad plašenje traje 100 godina, onda skapiraš, znaš, kao dečak koji je vikao vuk, posle nekog vremena smarate plašenje. Mm. Razmišljaš valjda kao, ali da li možda smo mi ipak, ja bih rekao da smo mi pametniji od svih. Mi ovde, znači. Mi smo selo, ja, e tako, pošto selo je provalilo dečaka. Da ne dolazi vuk. A možda i mi smo to, selo. Nego kapiraš? Mi, Viktore, smo jedni od... Mi smo onaj deda u selu koji iz protesta odseče sebi. Samo selo. Šta je odseče sebi? Slušaj, svi ga gledaju. Penis. U moje vreme nije bila ta basna. Kobre seče svoj... Ima to. A da on studira, zna čovjek. Zašto bi odsekao to što pričaš? Iz protesta, sad ćete vi da vidite. Zbog dečaka koji laže za vuka? Ne, to su dve odvojene. Okay, da, ovo je druga priča. Mislim da ima i do toga znači, mi jedino ovde gledamo sve od Vučića, razumeš, od početka do kraja i mi onda stignemo i da popizdimo, onda kad popizdiš, onda si malo fazno, dobro, čekaj, bre, znaš. A ovi drugi ljudi verovatno gledaju samo po segmentčiće i onda se samo plaše. Ne stignu da se iznerviraju, nego stignu samo da se uplaše. Ne, ja sam u fazonu, možda ode odmah sutra, ništa se ne bi promenilo, ništa nam ne bi bilo gore, bilo bi nam verovatno bolje. I uopšte ne mislim da on išta bitno radi na bilo čemu o čemu priča, kao obezbeđuje on energente i ovo ono. Mislim da je to samo priča za javnost i da to prosto... makoliko imaš nesposobnjakoviće u svim ministarstvima i sektorima, ima tu ljudi koji ono, na dnevnoj bazi rade neke svoje poslove koji omogućavaju da sve funkcioniše. Da. Viš, Nenad je otišao korak iznad. Mi smo ga provalili, znamo da žela lik, ali Nenad je u fazonu da i ako dođe neki drugi, ništa neće promeniti, da čak lik nam ni ne treba. Ne. To ne smemo nikada da kažemo. Rekao je, šanse su 50%, recimo, da će biti bolje. Tako nešto, ja ako shvatio... bismo lutrijom sada zamenili sve. Aha. Pa ne znam, ja sam prilično siguran kao 50-50 u milioneru. Da. Ali, mislim, samo ću kažem ja da on... Ja mislim i veće su šanse, drami da bi nam bilo bolje. I preuveličava ono svoj angažman i sve ostalo i kao to je to. A gde smo najbolje mogli da vidimo kako je njegov uticaj u Pragu? Jeste još nešto ili je dobar prelaz u temu? Gde su ga svi, odličan je. Su ga svi ignorisali? A, to kad je bio na samitu... To ti tvrdiš. Na samitu sam. Navodno ignorisali. Da, na samitu sam. Sam cijet na samitu. Samit lidera ovih Evropske Neki unije. Neki divan čovek je snimio Vučića kako skroluje na telefonu. I šetka se ovaj i nikomu ne prilazi. Ono a ovamo pored stoje Erdogan, njegova žena, ne znam ko je još tu bio, da li... Pa Macron je bio. Macron. Orban je bio, ja mislim, isto. Isto jeste. E, čekaj, sam što razmišljam, ali... pa to što je Radomir rekao, lutaš bebo, stvarno je luta. A jeste, da. I upravo je ali bio. Ovaj, on je časkao sa Suzi, ja mislim. A to je na kraju fora, kao on gleda ove, pa ne, i onda na kraju, kao ono kada mašaš konobaru, pa znaš, pa se kao, ja to često, ma i onda kao počešam se. Ali to je, Viktore, kao mi kad odemo na poslovnu žurku i kao blejmo na mi, mislim, treba da odemo tamo da minglujemo. Od biznis ljudi niko neće da nam priđe jer zna ko smo. Da. Da. Znaš, moramo to dobro ili loše? Pa, sad rekao. Kao evo iz njuza bolje da se ne sretne. Ne, kao dobro je jer kao i ti biznis ljudi su uglavnom smarači, ali loše je jer ćemo da pocrkamo. Nemamo biznis. Da. Dobro, imamo knedle da jedemo. E, ali Vučić je rekao da je on pričao sa nekim ljudima. Jeste, on je posle rekao da je pričao sa 38 ljudi čak. Morao kad da se ugasila tačno, kamera. Ili 48, nisam siguran. 38. Ovoj, elem. Još jedan dokaz da je lik blejač i da ne radi apsolutno ništa je ovaj, to što je on stigao da odgovori, znači ljudi su na društvenim mrežama komentarisali taj snimak i to kao, i on je to stigao da prokomentariše, znači odgovara ljudima koji lupaju kao jadni su oni koji kažu da, kaže, naslovu je glasio ja sam umro kad sam vidio naslov, nisam dobio ni ručak, Vučić kaže da su jadni svi koji su rekli da je bio tužan kao siroče u Pragu nisam bio tužan znači, pazi, ajde što je odgovorio, za to ti treba par sekundi, ali njega je to dovoljno pogodilo da mora da odgovori ne može da izdrži, znaš, mora da kaže nešto nisam ja jadan, vi ste jadan
A jeste, to je baš Utata. Odgovor kao nizam ja jadan, ti si jadan. Kobre siroče. Ti si siroče. Ja sam tamo bio sa 38 ljudi, sam pričao ili sam se očešao o njih, ili sam bio u istoj prostoriji sa njima. A ovi likovi ga kapirmo govaraju, znaš, u njemu fazonu, brate, vidi ovog lika tamo sam, pa se smeju nešto, meni je znaš, to toliko, ovi petorice, šestorice. Mene je to toliko bilo blam kad sam skapirala, zato što s jedne strane Brnaba kod Manića priča kako će Vučić da ide tamo, jedva čeka, baš je ponosna kako će onda bude potpuno drugačiji do sad ima da im skreše sve u brk, to pa će da se zalede. Tu se pripremao, izvini, tu vratno je čitao govor, znaš da ima fotka na kraju. Ali on ništa, mislim, vratio se. To je čitao je šta da im skreše posle 6 minuta. Ali, znaš kao, svi su nama skresali, ovaj, kako se zove, Plenković je samo rekao, stvar je vrlo kratka, jasna, ne može se sjediti na dve stolice i otišao čovek. Ovaj koji je sad kao neki tu zajebani džin, razumeš, koji stoji sam i nikoga neće, koji će nekom da skreša nešto u brk, kako nas blamira. Ne znaš koga je na kraju, ovaj, na koga se istresao na kraju, kome je skresao? Suzi. Hrvatskim novinarkama. Medije, da, da. A, da. Ustašicama. Njih je ustašice, da. Da, zato što njih, da, da. Njih je napao. Njih je napao i na njima se istresao da, skroz. Da, da. Onako, daj što daš. A to je ono najpasivnije je krenuo, moguće agresivno. To je ono 41. nešto. Da, rekao je, čekaj, rekao je kao Hrvatska samo treba da nastavi da radi svoj posao. E, znate gde koji je to radi stvari? Da. Koje je to aluzija? Našta? Sam te kasnije skapirao, našta je to aluzija? Da, na onog starca koga su... U Jasenovcu, samo ti radi svoj posao. A brate, ja sam tek to posao. Čak i kad smo emisiju radili, možda nismo ni primetili to za 41. Ali to dobro, ja se ne sećam, koje te aluzije? Pa ima ta priča navodno u Jasenovcu da kad je neki klao... Ti si odmah skapirao. Znači, samo 50% nas ovde je inteligentno. I kao, i navodno kad je došlo do nekog dede, on je rekao samo ti svi ne radi svoj posao. I navodno kao tu je, ima priča da se taj Ustaša na kraju slomio posle toga, to je priča, ali to ja mislim da nije ušlo u nisam gledao film, ali to je fora, on se kao slomio posle toga i navodno se posle promenio, to je cijela priča koliko znam. Ko se promenio? Sad, pa taj kao Ustaša koji je klao, navodno toga je pogodilo, to je neka aha. priča, znaš, iz to naroda. To se udari nije videlo. Pa trebalo iskoristiti taj, ti si ovaj, dramaturg, to si ti si, no, to je, uglavnom, znači to je aluzija na to kao samo vi Hrvati nastavi da radi svoj posao od 41. To je baš aha. direktna aluzija na Ustaštvo. A je li onda on teo da se Hrvati sad na njega sažale i da počnu da plaču i da mu da kupi rusku naftu? Ne, ne da ga nije, samo neko ljubi. Ne znam šta ne, je, on je teo da, kaže, da uvredi. Da, klali su nas 41. stvarno, a sad nas kolju energetski. E, pazi, on je to tako rekao u metafori jednoj, zavijeno onako, i onda kad ga je novinarka pitala kao, pa vi kao aludirate na NDH, on je rekao, da, pa kako je NDH, šta vam je? Nisam ja to rekao. Otkud vam to? Ko gleda to sa strane Zizbić. Baš onako klinački. Šta ko rekao NDH? Da. Baš onako klinački. Ali meni se najviše sviđa kad promeni boju face. Znači, tad je isto postao mnogo crven kad je pričao s tim... Kao ova knedla. Kao ova knedla. Kako si ga nazvala? Džin? Zajebani džin. Aha. Aha, zajebani tužni džin. Da, tužni džin, nije loš, tužni džin. Pa jeste, nekako tamo stoji pogubljen, tako pogrbljen i kao nešto scrolluje, kao malo da predahne. A vidiš, on dobije... Šta, druže, da predahneš, to ti posao, bre, ideš tamo da mingluješ. A sa novinarima dobije snagu, kao baš čelik, kada dobije 3 čaše vode, ja se vraćam opet na neku davnu prošlost i onda ojača je. Tako, čim je naš krenuo, naš, odmah kao, odmah, što ti meni, a vamo, kao onaj zeka, što ti meni, ja sam rekao, ja kad dođe kod kuće. Sad sam malo, 10 digresija, ali znate čemu sam. Opet si mi izvozio ko budalo, ali okay. Yes, pa dobro, zato i ovde. Ali, ajmo dalje da spozimo. Ovaj, dobra stvar je što smo najzad uhvatili Vučića kako prčka po telefonu i ne može više da priča kako on ništa ne zna tu tehnologiju, to nego je bio na telefonu i možda videli smo ga. Možda Pokemone tamo u Evropi. Znaš da, ne znam ovde šta je pohvatao, pa tamo Juri. Ali kao, znaš, on priča, ja to ništa ne umem, to sve Suzi radi. Ali misliš kao iz crni ekran, ugašen telefon koji gledamo. Jedino ako je... Pazi, jedino ako je bio u fazonu da se pred ovim koji su tu prisutni kao da se isfolira, skrolo da je nešto zauzet, zato što ga svi kuliraju, znaš. Kao playing hard to get. Nego kao, znaš, on ima neka posla, dopisuje se sa ne znam kim i kao da, znaš, da ne izgleda baš totalno jadno plan, tu, ono, dok ga svi kuliraju. Da, pa to je kao kada šetaš, još na digresiji, kada šetaš knez Mihajlovom i onda te, kada dođe do Kalemegdana, blam te, se okreneš, da kao vežeš pertle, znaš, kao i onda se okreneš i ješ nazad. To je ta finta, da. Nikad u životu. Ja nisam čak razumeo zašto me je blam što sam došao pa do kraja. Pa kao, došli do kraja i sam kao, znaš, nemaš se okrenuti, ovi što sedu u kuću, pa zvoni kao, vidi li da se okrenuo, znaš. Ali nije, malo je blam. Da, izmislio sam sam u ovome. Izmislio sam osam. Malo je, malo je blam. Ja nisam bio u knezu 20 godina. Ali kad si bio zadnji put, bilo te je blam.
Nije pošto vezu peršta. Ne, ali znaš šta, ovaj... Rešio sam to, druže. Pazi, jeste to malo i blam prema ovim ljudima koji idu na Kalemegdan, jer ti ako se okreneš, oni će da budu u fazonu šta je ovaj neki bolji od nas. O čemu pričate, ljudi? Slušaj bre, od ljudi koji znaju pošto. Ko uopšte gleda ljude na ulici, gde kuda ide? Pokušavam samo da opravdam ovo. Da opravdaš ovo ludilo, znači. Hvala, respekt po čovjeku. Pa pritom ćeš pre da napraviš pometnju ako naglo čučeš na Svet Knez Mihajla, pašće ljudi preko tebe jer ne gledaju kuda idu, a ti si dole čučeš. Ne, to je iskusno kao, sa strane si pomešljava, gledaj pešle kao nešto vezuš. Jeste, pa nije, brate, Knez Mihajlo stampedo u Španiji dok jure pikao. Boga mi nisi vidio Knez Mihajlovu vikendom, ono, bukvalno nemoš se proći. Neće konjiće da prelaze preko mene. Jel možemo da se samo vratimo ovo na kratko na ovo? Na džina, na tužnog ako, džina. Ako smo završili sa metaforom. Biću još digresio. Najgorom metaforom na svetu. Ako smo biću završili. Još gori. Tek sam počeo. Samo da... Ne vidim se od samo da pitam ako neko se. Razume. Da li su Hrvati kao dobri susjedi mogli da idu protiv sveta, protiv Evrope i da kažu pa mi bismo ipak da pustimo Srbiji ovo. Zamislimo da nisu ustaši. A misliš kao što rekao Đoković, mi Srbi, mi Hrvati smo isti. Oni kao otprilike to. Oni su pod jedan pustili do kraja godine da uzimamo rusku naftu. Dobro. Drugo, odatle iz tih cevovoda valjda ne ide samo ruska nafta, nego idu i neke druge. Oni su rekli, možete da uzmete sve sem ruske. Da, mislio sam na rusku. On je hipotetički pitao da li bi se oni sažali na nas ili obrnuto. Ne sažali, nego kao dobrosusedski odnosi, kao ja učinim tebi sad, ti ćeš meni sutra. Ali opet je pitanje da li su to samo... Da li smo se setili? Ali da li bi trpeli posljedice oni od Evropske unije, njih posle da ćebuje Evropska unija? Ma, mislim da ne bi, ali nisu oni bili u fazonu to da urade, jer ti kao imaš ono dobrosusedsku kampanju iz Srbije koja traje ono 8 meseci. Al da zamislimo, i gde konstantno pričaš kako su ustaše i kako jedu krvavo majmunsko meso. Al to je, znaš, kao ako bi mogli samo da napakoste ovima iz tabloida i na vlasti, a ne nama ostalima. Mislio sam, aha, znaš, da ne dobije u naftu, da ne vozi Vučićević auto. Da, ako da bi mogla da se uvedu njima samo sankcija, mi ostali kao šta da radimo, mi smo isto zatočenici ovde. To bi bilo dobro u stvari, da se napravi neki kao ugovor sa Srbijom, pošto mi imamo ugovor sa njima za korišćenje tog naftovoda, i da se kaže u ugovoru, Srbija može da koristi kao naftu rusku preko ovog naftovoda, izuzev Vučićevića. Da, Vučić je objektiva srpskog telegrafa. Ako ide peške na posao, rizikuje da ga neko opet ne mlatne, što reče ona po glavi. Klepi po glavi. Sećate se ona iz... A tad bismo vidjeli u stvari koliko Vučićević znači ovoj vlasti. Znači, da li bi pristali na sankcije ovaj... Vučićević. Da bi žrtvovao da, jednog Dragana. Da, da bi žrtvovali Dragana. Gagija. Još jedna stvar. Ja bi žrtvovala Dragana jako rado. Pa ti. Još jedna stvar koju treba da pomenemo, a to je da mi u stvari ne znamo kolika treba da bude cena nafte. Jer nama je sad cena nafte, koliko je grafo benzina? 174, nevam pojma. 176. Danas. Sam ali da znaš. Jeste, gledao sam danas. Slična totem, je cena u Hrvatskoj, a oni plaćaju tu skupu naftu. Ili sam nešto pogrešno povezu? Kako je ovako, moguće? Hoćemo da prepustimo njima dvoma, pošto oni znaju sve o tome, ili da pričaju ljudi koji voze. Ajde, reci ti. Pa to je nova jedna stvar koju smo mi primetili, to ti si primetio da je kod nas nafta skuplja iako mi, u stvari oni su se sad razotkrili, zato što tek sam danas čitao neki lik iz naftnog, ne znam šta, tog udruženja, rekao da mi sa 30% dobijemo jeftiniju rusku naftu. Mislim, da sam to znao, ja nisam znao. Za 30% smo do sad sa jeftinijom ruskom naftom imali smo skuplje cene, ne više od Hrvata, što znači da su akcize ogromne. To znači da mi sad, što rekao i Plenković, neće oni nama da prekinu svu naftu, imaćemo naftu od ostalih nekih, da li sad Arabija, Kuvajt, ne znam, dolazi će nafta preko tog, da, naftovoda, ali samo Irak. Ruska neće. Znači, bit će normalna cena, imat ćemo iste uslove kao Hrvati, samo što, vjerojatno će manja akciza biti, tako da, je to bilo pitanje. Da, ali stvari u tome što nas država ovde pljačka bukvalno na gorivu, i zato je cena tolika, znači mi plaćamo jeftiniju navodno naftu nego recimo Hrvatska, a tipa imamo jače cene ono od Hrvata i Slovenije, mislim. I to se ta razlika se slije u budžet naš državni. Tako je, i gde idu pare? U Informer. Vučić je rekao na ovoj konferenciji baš nešto u fazonu, pa gledajte to kao na investiciju puteve, ne znam nija šta to kao druže, što se plaća ono gorivo. Ali kao sa tom, kako se zove, sa tom visinom akcize koja je potpuno nenormalna, da, mi bi trebalo da imamo ono kao leteće automobile i leteće puteve. Ono, ja ne znam kako drugačije da kažem, znači jer
to je potpuno, toliko je trulo da se vadi na to kao da se to investira negde, jer kao nema veze s mozgom. A šta će na putu ako ima leteće automobile? Znači, leteći put, tebi rekao je. Da, a leteći put, leti zajedno sa automobilom. Tako je, da. Ali i dalje automobil na putu. Mora da poleti od nekog. Pritom je, kad je pokazivao one grafikone da zbuni sve ljude, pričao je o tome koliko košta gas, koliko košta struje, na primjer u Nemačkoj, u Italiji, upoređivao je sa nekim zemljama koje onako imaju poprilično visoke standarde. U Grčkoj je visoko, da, to znam. I onda je rekao da će doći do povećanja cene gasa i struje za nijansu, jer kako bi vam rekao, ljudi, vidite koliko jeftino vi plaćate ovo sve vreme, morate malo kao kozmetički, ništa strašno, ali malo i to da se poveća. A pritom, najjača stvar od svega je, što je u jednom momentu imao neku blistavu rečenicu, tipa, mi držimo niske cene da bismo branili našu privredu. Ja ne znam na koje niske cene on konkretno misli. Možda na zamrznute neke cene, ne? Pa nešto da zamrzne kad je sve katastrofa, skupo. To je paradoks, to sam baš sa kumom pričao. Na cene je zamrznuti proizvode. Sve što se zamrzava nestaje, nestaju proizvode. To je loše po privredu. Znači ti kad zamrzaš neke proizvode, to je recimo sa mlekarima slučaj, pa ne znam, znači počinje da taj proizvod nedostaje. Njima se ne isplati, to je bilo 90-ih isto. Niko kao zamrzli da su, nije da bilo ga, ničega. Ne isplati se, znaš, tako da to je dvosekli mač i to zamrzavanje. Ako je o tome, ne znam ko se tome radi. Ne, priča je o tome i to je bilo u kontekstu onoga kad je rekao da se zatvaraju shopping molovi po regionu zato što neće imati struje i tako to, a mi sad sve vreme štedimo i držimo niske cene da branimo našu privredu, jer ti imaš ove velike sisteme potrošače, ne znam, Shenqi, kako god da se zovu ove kompanije. Kineske velike, koje su veliki potrošači. I onda isto priča kako će da ih zamoli da oni pređu na ne znam koje gorivo, da bi to, mislim. To sve ide na ličnoj osnovi. Ako je drugar dobar, onda će onda ostane tu, on će da ga zamoli. Dakle, nema onda, šta ovaj, znači? Nema nikakve tržišne. Ovaj. Šta znači to onda? Nema, ćuti, čekaj samo da to reši lik, pa će, posle će da ode. Znate moju teoriju, više cene goriva, manje se ljudi vozi, manja gužva saobraćaja. I više parkinga. Ne, obrnuto, to je problem. Svi se parkiraju. Manje parking, tako je. Neće da manje parking, tu škripi teorija. To je taj parking paradoks. Da li bi žrtvo parking ili saobraćaj, gužva saobraćaja? Ja mislim da ne moram ni da te pitam. Upravo si. Ja isto kuburim sa parkingom za trotinete. Pa dobro. Čekaj, samo da te pitam, je li savjeta, si gledala prethodni podcast? Pošto sam predložio rešenje jedno, izgleda da niko nije gleda. Predložio sam rešenje, da se vratimo na ovo sad što je komentarisao ženske proteste i tako to. Ja sam predložio da bi jedini ko može sad da svrgne Vučića su žene. A mi ćemo da gledamo iz pozadine. Slažim. Kao neki da navijam. Drugi red, da navijamo, da dobacujemo, ne znam nija, ono kao savjetujemo i tako to, a vi da ga svrgnete. Pa može, mislim, vi 10 godina to niste uspeli da je probavljeno. Kako je sad te je spustila. Ja se slažem, ja sam toliko očajan, prihvatam svako rešenje. Čak i žene. Moja teorija je, sveća se, pitao sam to na Facebooku. Pustila sam ga da se sam ulupa. Nisam hteo ja da izgovorim. Ja se slažem s tobom i još iz jednog razloga, zašto će žene da revoluciju naprave, pisam u tome na Facebooku, sećate se, ne samo zato što su sad na neki način poludele sa pravom, zbog čega su, što se dešava, nego zato što su zima ogrožljivije od nas, evo sad upravo si ovako nešto stala, a neće biti goriva, mislim neće biti vratno grejanja i onda žena kad poludi zima ogrožljiva, najbali su svi drugi, je li tako? Ja se apsolutno slažem s vama da žena treba da izrodi revoluciju. Možeš ti nešto to tamo, tvoje veze ženske, da možeš da nešto pokreneš, da nešto... Pa mogu, nego ne znam koliko smijem da se eksponiram, znam da ste mi rekli da moram da budem dobra i fina, da ne pravim sranja možeš, po protestima. A... Ne, možeš. Ne, nemoj da šutiraš Vučićević u dupe, ali ono, revolucija može. Dražić je rekao da već ima saopštenje kojim se ograđujete od mene, tako da ja ne smijem mnogo da... Spremljeno kao Elizabeta Štima. Ali ne, mi dalje te podržavamo, ali moramo nekako da se izvučemo u smislu kao to da... To ti kažem, moram samo da nađem tu, kako bi rekao, taj balans između toga da kao... Da biješ nekog da ne šutnem nekog u glavu. Jel možeš druge žene da nahuškaš? To nekako? Sam sad teo kažem. Znači, ti deluju iz pozadine. Znači, ti znaš dosta žena i kad god... Kao žena ti znaš dosta žena. Mi ne znamo. Mi smo, da, govoriš njihov jezik. Razumete se. da. Govorim taj ženski jezik. Ličiš na ženu. Kad god imaš priliku, ti onako malo podbadaj, huškaj, znaš malo, znaš kako to ide. Bukvalno me podržavate da budem huškašić. Da. Ali i ti učestvuješ isto. I ti huškaš i pujdaš i učestvuješ. Da, to ti ulazi u CV.
Ti, ali nisi ratni huškač, nego si revolucionarni huškač, to je okej. Okay. Ne radiš ti to zato da bi, ne znam nija šta, se obogatila, nego kao, bukvalno to nam je zadnja šansa. Ne, ja znam da tu nema para, nego samo ubačen element ideala, ali žene će pred izguraju to sa idealima ako nema para. Ajde malo to vidite, pogurajte, mislim, naročito, ja da sam žensko, ja bi poludeo sad zbog ovih odgovora Vučića. A pošto nismo poludeli, mi muškarci, baš nas briga. Ali zato ćemo da idemo na sledeći protest. Razumete? Ja ako ste poludeli, da vas vidim ove nedelje na protestu. Mi stojimo pozadi. Možete da stojite gde god hoćete. Uopšte me ne zanima pozicija, ali fizička prisutnost na protestu mora da bude tu. I svi vi koji gledate, ne me posle kao ljuti smo kod kuće, volimo uvaza kod kuće, vrati. Izađi na ulicu pa kaže da si ljut, je li tako? Tako je. Tako je. Da ga nazovemo protest protiv Vučića. Ne, ovo je ženska revolucija. Kakav protest protiv Vučića? Bolje zvuči ženska revolucija. Ženska revolucija. Ti slušaš što priča? Mora protiv nečega. Uključio se Nenad, pa se pecnete. Nenade, ne može headline protiv nečega. Protiv Miloševića. Nego ženska revolucija zvuči impozantno, bre, kad kažeš ženska revolucija, ti želiš da toga. Ti si kako Šturica, protest protiv Miloševića, a kad smo već kod protesta protiv Miloševića, dolazimo do 5. oktobra. Wow, kakav prelaz. Pa koji drugi protest postoji? Da, bilo je. Šta je sad sa 5. oktobrom? Obeležen je, ali na jako, tema, jako ali čudan način je obeležen na nacionalnim frekvencijama. Šta su pričali? Pa dolazili su razni ljudi da pričaju o 5. oktobru, koji su za vreme 5. oktobra bili sa one druge strane, znači ove koje su ganjali po ulicama otprilike. Sad su oni došli da kažu šta misle o tome što su i ganjali. I naravno niko od njih nema baš neki, kao kako bih rekao, pozitivan, nemaju pozitivno sećanje na 5. oktobar i sad se ne stide to da kažu. Naprimjer, Vulin je rekao kako je to otprilike najgori dan u istoriji Srbije. Došle strane ambasade i ovi žute demokrate da kradu. Do 5. oktobra 90. znači bilo top. Došao 5. oktobar i usro nas. To je po Vulinovim rečima. I po Đukinim rečima, koji isto gostovao na nekom Happy u Pinku, ne znam nija gde. Meni je logično da im je to ok događaj, pošto se na kraju ništa nije ni promenilo. Opet su oni došli tako da... Vidiš da evo, na primjer, Zorana je bila u fazonu, ja sam stajala sa te strane. A čekaj, ona je G17 posle. Ona je G17. Ona je bila protiv Đuki i Vulina. Ili je, ona je plus, G17 plus. Ona je plus, ali no šta, zbog plus size. Ja da ti kažem nešto. Ja uav... Sram te bilo. Jeste malo ima je onako. Sram te bilo da komentarišeš tako. Ne. Dobro, izvinjavam se, povlačim. Zato ženske revolucije. Da, da, zbog ovakih likova. Dakle, ovako, ja nemam problem... Protest protiv grafa. Ja nemam problem s time što su Vulin i Đuka to rekli. Meni je veći problem da se oni foliraju, kako su prethodnih godina su se tražili. U smislu, svake godine, oni koji su na tim bitnim pozicijama su nekako u obavezi da se izjasne povodom 5. oktobra. I čini mi se s ovih prethodnih godina čutkali su, onako malo promumlaju kao... Da, tumarali jer nisu sigurni šta da kažu, a ove godine su se opustili. Rekli, brate, šta stvarno misle, i to ali, je meni mnogo važno. Ja mislim da je to dogovoreno. Svi su oni sad malo posljednje godine pustili mudašca onako. To je, mislim da je to dogovoreno i da je kampanja u toku već neko vreme. Što da pljuju po 5. oktobar? Jeste, hoće da rebrandiraju ono kao 5. oktobar i da se to predstavi kao zlo, što ono što se desilo i sve ostalo. 5. oktobar su nove 90. Znaš, 90. kad kažeš, znaš na šta se misli, na njihovu vladavinu i na sve najgore. E sad, njima se to iz nekog razloga ne sviđa. I volili bi kada bi ljudi zaboravili na to, a većina ljudi polako i zaboravili. Pa nije se ni nama sviđalo da se otimamo pomoranđe 90-ih iz kamiona i da čekamo u redovima za mleko, pa eto. Opa, pomoranđe si imao, a? Nisam, brate, nisi mogao da dođeš do njiho. Da, ali kad pominjaš sad 90-te, tehnički je 5. oktobar spada u deceniju 90-ih. 2001. počinje sledeća decenija, dekada i milenijum i tako dalje. Znaš što, znate to? Odličan podatak. Da, znači hvala ima, ti, ima to nečega. Kada radim s ovim informacijama hvala sad? Ti. Znači 5. oktobar su 90-ih. Da, ima sad da ima smisla. Čekajte ljudi, pa ako je neko bio... Ako je neko protestao od 9. marta do 5. oktobra i tako dalje. Pa da, tako da znate koliko meni znači to. Jesi im govorio, hajde da sačekamo još 2 meseca da bi ovo ne bi bile 90. Da. Ajde, možeš biti tamo kao cikeraš. To je bila grafina revolucija. Ne, ali i moram da priznam da
Ja gledam da nekako nestanem tih dana u smislu da na Twitteru ne čitam ništa i tako. Kad god su tako neki bitni događaji, ne znam, nekako su mi osjećanja podeljena. Mislim, ja sam učestvovao, za mene 5. oktobar veliki događaj, ali plus to razočaranje kada dodaš, nekako, ne znam, u fazonu sam, ne volim i one koji ga kritikuju i koji ga hvale, ne znam, čudno mi je osjećanje. Što razočaranje? Meni taj deo nije jasno. Da. Mislim, pa ne, u smislu... Jasno mi je da nismo postali Švajcarska, okej, okay, pa ja sam isto malo razočaran, ali ajde da vidimo kao sve stvari koje su se desile, koje su ludilo kad pogledaš iz ove perspektive. Znači, mi smo bili praktično isključeni iz Ujedinjenih nacija. Iz svega. Svega. Bukvalno smo bili izolovani iz svega. I kao ti iz toga, kao sad postaneš praktično država. Ne, to je država. Druga priča. To ti koji zaboravljaju, da kažem, kako se to kaže, tekovine 5. oktobra, to je posebna priča. Znači, bukvalno smo posle toga dobili platni promet, kartice da plaćaš, da možeš, stabilizovao se kurs, nivel inflacije, znači to stvari se promenilo. Da, mislim... Ali vrlo kratko je trajalo. Ali to je baš je to problem što si, vrlo kratko je to trajalo i onda si obrnuo krug i kroz nekoliko godina si da doveo ono isto i još goru ekipu nego onu 90-ih. Koja ti je sve vreme, svake godine govorila kako su oni žuti krali, kako su... Znaš, i onda ti se sve nekako pokvari. Pa dobro, ali to je stvar, mislim, većine u ovoj zemlji, znaš, većine je u ovoj zemlji glasala za slobu uporno do posljednjeg momenta dok se nije desio 5. oktobar i to je većina ljudi u Srbiji, takvi su prosto i, znaš, protiv toga ne možeš da se baš boriš ono. Mm. Ali u jednom trenutku je većina bila za Koštunicu i to baš onako velika pa većina. Jeste, kad pa je su ono, bili kod njega. Da, kad je doteralo ono do kraja. Ali izgleda da mi moramo, koje ne ovi na vlasti, tako i mi moramo da čekamo bukvalno da ono nešto krene da gori ili da se poplavi ili ne znam nija šta, da se smrzavamo, da bismo krenuli da. Mi da rešavamo. Ali problem što nema ni tad, možda ni tad. Pa da, ja mislim da nema te energije da se desi novi. Ne, nemoj da mračiš. E, znaš šta, ne, ja bih baš pozitivno. A žene, ženergija? E, zaboravio sam ženergija. Ženergija, apsolutno, meni se sviđa da čak ni... Postoji već. Da čak ni da kvantitativno ne određuješ šta je bilo posle 5. oktobra i tako dalje, ali samo činjenica da postoji 5. oktobar u smislu da je neka ono građanska snaga nešto promenila, građanska volja, bunt, meni je to nekako hrabrujuće, pa brate, bori se za sledeći put. Ma da, ali mislim ovaj... Bori se? Da. Radiću, izađi i bori se. To? Ne, mislim da nije, da nije bilo 5. oktobra, Sloba bi umro na vlasti, bukvalno, znači da. ne bi na izborima ono bilo završeno nikad, mislim nakon toga, da, to jest da se nije desilo to što se tad izdešavalo. Da, dobili smo izbore tada. To je 24. septembra, to je bitnije. Da. Prvi put izbori. Prvi bili. Put pravi izbori, da. Da. I posle toga isto bili izbori i stvarno bili rezultati. Ali dobro, mislim, okej, nismo... I sad opet nemamo izbori. Da. Znači sad prvo treba da dođemo do toga sad? Da se nam se desi izbori. Ne, treba sad da dođemo treba... do toga da nam uvedu sankcije, godine. Da nas bombarduju, da nas isključe iz Ujedinjenih nacija, da nas isključe iz Saveta Evrope i Saveta bezbednosti. Čekaj, čekaj, šta imamo od toga? Onda treba da budemo na strani Rusije, ako sam te dobro razumeo. I da Ivan Gavrilović izda novi album. Okay. E, da. Ali imali smo one koncerte 90-te, tako da o to ne, ja sam ne može ispujem. Sad. Sad smo, ovo je država blagostanja ali sad. Ali čekaj, dobili smo, dobijamo sankcijice, pomalo tapnu, dobijamo. I tapnu ove danes da se... Nećemo da budemo isključeni, ali nećemo da budemo ni primljeni u EU. Tako da lagano kvotica se pa pravi. Pa nije mi to baš nije ono... Nije mi to jer nismo da. Ni tad bili primljeni u EU, pa kao ništa, evo. Ali da. Sad imamo priliku, Viktore, to nam je predsednik objašnjio. Sad čekaj samo da se završi u Kataru svetsko prvenstvo, molim, znači toliko smo čekali da se to završi. Pa da, ti sam rekao za sankcije da je najbolje da imamo sankcije. Kako da sad bre svetsko prvenstvo? U fudbalu, a i na evropsko smo se, ćemo se kvalifikovati, super grupu imamo ljudi. Neće znači, toliko brzo te 2024. sankcije. 2024. da evropsko igramo. Žen futbol, strpite znači, se, molim vas. Ali samo da ovaj, vidim da li se slažemo. Znači, novi 5. oktobar i 8. mart, je li tako? Uh-huh. Aha, dobro zvuči, da. Ili 14. februar. To isto, to isto. Ha? Može 8. mart, ali do 8. marta da ga podgrevamo. Od danas pa do 8. marta, svake nedelje da sam vas vidjela na ulici. 8. marta, 24. Ja posle futbala. Znači, ne zanimaju me grafike, Miroslave. Kako? Ne zanimaju me grafike. Nema emisije, ti si ko moj čale, kao, šta sam, nema, sad cijela samo što radiš. Duže, nema duže, emisije bez grafika. Radi duže, ovo je taj. Četvrtom do jedan noću. Šta ti rekao ti da si kod njega čale. Nema emisije, može, ali prazno pred Kesića i to je to, on pokazuje ovako i nema ništa. E, okej, okay, evo ja ću da sad... A revolucija dolazi grafa i podržava znači, sve žene. Znači, to ću ja nešto, bit će neki čičagliša pored. Da, u paintu to ima da nacrtamo za čas.
Ok, znači dogovorili smo se, revolucija 8. marta, dobro, definitivna. Ako nije petak. A do tada podgrevamo. 8. mart, sad ću ti kažem koji je dan. 24. posle futbola. 8. mart ti je 14. februar. E, ali samo se završi 8. do... 8. mart, sreda, fenomenalno. Dobro, moš. Samo završite do 30. tad mi je rođendan. Ok. Znači, a ne, do tad sve što je zapaljeno će da se neću smiri. Neću na rođendan da se jurim po ulicama. Do 30. ćemo družiti sve i da okrećemo. Pa i da, da, ono, to. Posadimo. Živeo 5. oktobar. Živeo. Živeo 8. mart. Živeo 8. mart. Živeo. Ženska revolucija. Živeo njuz. Ženska revolucija. Srećan rođendan. Živeli svi.